mi smo ušli dosta opušteno u ovu utakmicu, to se i vidlo. I opet je Nikolić Mladen se povredio, tako da je dobro izdržao. On tu povredu vuče još pre 2-3 kola i sad se to vratilo. Nažalost, nisu nam igrali svi igrači, mislim, dobro. Pogotovo kapiten je podbacio i u šutu i u odbrani. To nisam znao, ima neke žuljive na nozi, na nogama od patika, tako, a to treba, to mogu da se sanira. Eto, to su stvari. Oni su dosta dobro odigrali, u napadu pogotovo. U odbrani imaju dobro Golmana, a i kako smo mi šutirali, dobro je i ovako ispalo. Međutim, ono što je opredelilo da mi dođemo do nekog rezultata jeste da su igrači koji su, hajde da kažem po znaku navoda, niži rastom, oni su odigrali dosta dobro, pogotovo Aleksić, Stefan i Gogov Mišel. I da ne izdvajam, svi ti koji su učestvali u drugom delu igre, oni su dobro igrali, ne računajući Miška Gligorivića koji je odlično igrao protiv Železničara, evo danas se podbacio. Možda i opravdano. Ja nisam dao da brani Mitar, jer je ulazio samo na penale, jer je Mali Jelić igrao, ja sam njega predložio da bude igrač utakmice. Mislim da ova dva boda nama mnogo znače, jer smo prošli to da protiv slabijeg protivnika igramo slabo u prvom poluvremenu, pa da onda kroz dobar nastup u drugom poluvremenu dođemo do rezultata i dođemo da održimo taj rezultat. Jer se dešavalo da na kraju ne odigramo kako treba. Mi sada igramo naredno kolo sa Vlasotincem. Vlasotince je veoma solidna ekipa. Mi smo igrali dve utakmice u pripremnom periodu. Oni igraju plitku zonu 3-2-1, koja može kod dobre i jake ekipe da se lako nadigrava, međutim mi to nemamo, jer nemamo zajedničke treninge, imamo jako, skoro da kažem, izvinite, odvratne termine. Recimo, zadnji trening sam imao u petak od 10:15, pre ovakve utakmice koja je teška. Mi u tim terminima ne možemo da postignemo sve što treba. Mora to da se reši ako se želi da se ide napred. Videli ste da je nastupio i Nikolić Aleksandar, on je iz Železničara, ali je pravio pauzu, pa smo ga doveli, Brzanac i Krilce i tako dalje, ali samo se ga pustio da oseti malu atmosferu. Nažalost, nije imao šanse da gol, nije dao gol. Mnogo smo se isprovršili danas. To je samo dokaz da moramo da radimo više na tom šuterskom delu i tako dalje. I kad pogledate, ako se pravi neka dublja analiza, mi stvarno igramo veoma dobro rukomet u ovoj ligi, jer je ova liga zahtevna, a istovremeno pogledajte da imamo samo tri igrača koji su stari. To je Nikolić Mladen, to je Gogov Mišel i to je Miško Gligorijević. Sve ovo ostalo je 2000. godište, 2001. 99. 98. 97. Prema tome, dobro je da, a istovremeno smo ostali bez nekih igrača koji su prestali da igraju i tako dalje. Naša perspektiva jeste da pravimo mladi sastav, da sa tim mladim sastavom dođe kvalitetan trener koji će da sa njima radi, ali džaba i sa ostalim našom decom, jer ovako kako sada nastupamo uz ovakve treninge, ništa ne može, i termine ne možemo da uradimo ništa. I to je evidentno, dobro je i ovako.